Poslednji zagovornicu pred samo glasanje o poverenju aktuelnom predsedniku Skupštine Saši Mileniću izašao je gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović. Rekavši da je čekao da se građanima iz Skupštini obrati baš poslednji, odlazeći gradonačelnik je prokomentarisao celokupnu situaciju i atmosferu koja je vladala u Skupštini. Gospodo koji ovo radite, jasno ste naslikali stvarnost Srbije. Ona je ovakva kakvu ste vi naslikali. Ona je karantin, ona je pretnja, ona je ucena, ona je ono što vrli premijer, vrli po znacima navoda, kaže pre neki dan nedvosmisleno kroz rečenicu ne može se kupiti volja građana, upravo se kupuje, dakle to je Srbija. Verujte mi, ja lično nikada nisam bio ni smireniji ni zadovoljniji kao čovjek. Ja ovim gradom šetam mirno, šetaću uvek. Ja sam bio onaj koji je onom režimu Slobodana Miloševića takođe mirno šetao, bez straha. Ja ga nemam za razliku od vas, mene niko nikad ne čuva. Vas policija čuva i prati sve vreme. Ovih dana upadaju neki pred početak skupštine nepoznati ljudi da nekog štite. Koga, od čega i zašto? Lider Zajedno za Šumadiju je naglasio kako je Kragujevac i pored silnih opstrukcija uspeo da funkcioniše bolje nego bilo koji grad u Srbiji, i to sa, prema njegovim rečima, umanjenim transfernim sredstvima. Ja sam onaj koji je sa ovim ljudima, to ću da kažem, Kragujevac sa 137. mesta doveo na treće u ekonomskom i svakom drugom smislu. Mi smo oni koji smo sport digli na najveće moguće grane. Mi smo oni koji smo doveli investitore kad je bilo vreme, i mi imamo najvećeg investitora ovde, odnosno najvećeg proizvođača, najvažnijeg preduzeća u Srbiji, za koje ste vi pričali da nije tu i da je najveća šteta za Srbiju, a sad je mnogo dobro preduzeće. Odlazeći gradonačelnik je na samom kraju svog obraćanja istakao i kako je ponosan na svoje odbornike koji su radili za grad Kragujevac, ali i poručio novoj vlasti da sutra uvek postoji.